Na ovoj prestižnoj poslovno-sajamskoj manifestaciji sa veoma dugom i uspešnom tradicijom predstavljaju se brojne obrazovne ustanove, državni i privatni fakulteti, univerziteti i druge visokoškolske ustanove koji nude svoj školski i studijski program, informatore koji će budući studenti i učenici imati prilike da pogledaju, kao i informacije o brojnim zanimljivim stipendijama, popustima i pogodnostima. Posle pauze od par godina, nezaposleni će imati priliku da na dvodnevnom sajmu konkurišu za posao, a najviše slobodnih radnih mesta nudi se osobama mašinskih i metalskih zanimanja od trećeg do sedmog stepena stručne spreme. Ono što je najvažnije, napravljen je dobar link sa poslodavcima i sa tržištem rada. U celoj ovoj priči sajma koji se organizuje po 13. put, koji je nažalost prekinuo svoju tradiciju redovnog održavanja zbog pandemije COVID-a, najvažnije je da ljudi shvate da onaj ko ne želi da svoje stečeno znanje nadograđuje, u stvari ko ne želi da uči celoga života, u 21. veku će biti nepismen. Prema tome, apelujem na sve da dođu da pogledaju, da vide, prosto i da se uključe. Niko nije završio školu kad je završio. Svi zainteresovani kandidati koji su u potrazi za poslom svoje radne biografije moći će da predaju i da konkurišu u toku trajanja sajma, gde će na čelu sa Nacionalnom službom za zapošljavanje brojni poslodavci i agencije koje se bave zapošljavanjem predstaviti slobodna radna mesta. Sajam zapošljavanja je jedan najbolji, da kažem, naših aktivnih mera zapošljavanja, gde se direktno posredovanje između poslodavca i nezaposlenog lica, jer imaju prilike tada kako poslodavci da odaberu veliki broj CV-a svojih biografija, tako i nezaposlena lica da predaju na više mesta svoj CV i da popričaju sa poslodavcem da obave za neki prvi individualni razgovor. Rekordan broj učesnika i ponuda sajma dovoljan je dokaz da je manifestacija potpuno opravdala očekivanja. Najznačajnije je svakako deo koji se odnosi na potražnju poslodavaca za zaposlene licima, gde možemo da istaknemo da poslodavci na ovom sajmu traže više od 800 profila i ono što je jako bitno, nema ograničenja starosnih struktura, dakle zaista ima neophodnih potražnji za zanimanjama iz svih branši mogućih, što su naši sugrađani čini mi se i prepoznali, čim u ovolikom broju su prisutni od samog otvaranja. Sajam organizuje Šumadija Sajam uz podršku Nacionalne službe za zapošljavanje, a pokrovitelj manifestacije je grad Kragujevac. Ulaz za sve posetioce je slobodan.